Posle još nekoliko toplih dana osetno hladni uz moguće snežne padavine nad većim delom regiona. Kako navodi meteorolog Marko Čubrilo, danas posle podne uveče sa daljim jačanjem ciklona, južni vetor u pojačanju teće nad najvećim delom BiH, Crne Gore, istočne Hrvatske i Srbije, na udare biti jak dolujan, ponegde i preko 25 metara po sekundi. U nizima se ne očekuje viši snežni pokrivač. Na sreću, u drugom delu noći, južni veter u postepenom slabljenju. Za sada stoji da su predjelima ispod 700 metara nadmorske visine ne očekuje nikakav veliki snijeg i da će ga najčešće biti do 5 cm, a ponegde na severoistoku i istoku regiona bi pokrivač mogao izostati, ali treba sačekati barem do srede ili četvrtka kada će mu del imati konačnu opciju kretanja ciklona, a padavine će u potpunosti ući u opseg visoko rezolucionarnih modela, precizira Čubrilo. Temperature će od petka svakako biti niže i maksimumi bi se kretili od minus 1 do 3. Vetar će okrenuti na umeren severozapadni, ali se olujni udari ne očekuju. Posle 25.1. verovatno suvo i prosečno hladno, za početak februara ima jako mnogo opcija, pri čemu jedu njih mogući novo, jače zahlađenje. Spremite se na vrlo jak vetar, danas posle podne uveče, dok se zima vraća. Ili je bolje reći, tek dolazi od petka, zaključuje Čubrilo.